Nema više ništa. Eto sebi ti još jedno pivo i 1000 dinara. Jebem ti zemlju, jebem ti zemlju. 11.000 izgubi. Jebote živote, jebo. 11.000 se izgubi. Jo, majku ti jebem. Ja ostavio za kućnicu pare. Ostavio kao za kućnicu pare. Krvavu ti majku jebem. Krvavu ti majku jebem da izgubih. Gdje ćeš? Da se prekućem i uzem još pare. Imam sve što... Daj mi nešto na zajam. Sutra vraćam od radija. Sutra od radija vraćam. 500 dinara. Sutra imaš 1000 od radija. Toliko imam u celom budžetu. Imaš, ajde, nemoj da me zajebavaš sad. Ja bi tebi dao. 1000 dinara imam sutra od radija. Onda me čekaj da se presvučem sekund. Pa, šta oblačiš? Pantalone, druže, da kupim gocu na mesto. Jebot, sunce, nijedan broj. Da Bog da umro, Sandra, ako te lažem, nisam broj pogodio. Evo, da Bog da crko sad ovog trenutka. 11.000 sam izgubio. Daj mi ti 1000, imam ovih 1000 i probam nešto da napravim. Joj, sunce, ti jebe, kako bi noć počeo pjesme, fine moje pjesme i ovani, ovi djavoli, kako i nađu u sunce, ti jebe. Kao znaju da mi, kao daju mi 50.000, kao ja. Glavnike da se vratim. 50.000, kao dobio si kao... Jebat sunce, jebat. Ja mislim za kućicu da ostavim poklon i kao kupi čaše. Deda Mraza. Deda Mraz kao... Stiže Deda Mraz i čokoladice kupujem u kućicu. Ja sve potrošio. Ja, jebote, nećeš više, ne. Napolju ne, napolju ne. Ode ovo. Hajde, Sandra. Jutro od radija ti vraćam 1000. Sunce ti jebem, taman. Noć top sve kako treba, ja ne mogu broj da pogodim, jebote. Jebote, živote, jebote. 11.000 izgubiš se, 15 minuta nije prošlo, kude. 15 minuta. Da, Bog da crku ako lažem, eto, 15 minuta nije prošlo. Ja se još hoću da se zadužim. Hoću da se zadužim, jebote. Ja se još zadužujem od radije da vratim 1000 dinara. Jao, šta bacaju? Da, šta bacaju? 3 puta 34, druže. Da, Bog da crku sad, ako bi ja da mi kažu pada 34. Ja ga ne bi odigrao. Je bereš ti to? 34 nikad. 34, 36 i 30. E, 19! Palo je i 3, druže. Da Bog da umro, ako bi ikad odigrao 19 i da znam da će ja pade sada. Da Bog da umrla, ako bi ikad odigrala trojku, evo ja ti kažem u moje ime. Jebote, i ko je pala trojka? Trojka 3, 2 puta zaredom, druže. Pala pre igru i ja se zadužujem još od radija, treba da vratim pare. Jebote. Pa stvarno, pa nema. Čekaj me, minuć. Polako, polako, imam da žuriš i onako, sam isto dobro. O, Derventa. Vidi sajku u Derventi, kako će bosa da se obraduje kad dođeš. I treba, ništa ti ne pali. Ništa ti ne pali, to sam rekao već. Jebote, guca. Nisam ovih dana. Guca. Šta mi napravi, a ko dovede onu s kosicom? Ono što je pada kosica vama na desnu stranu. E, ko nju dovede? Ajde, goca, znam da je mađioničar. Ako onu dovede, sunc, jebem ja 9 puta. 9 puta igram veliku seriju i odigram posle malu, ne padne mi. Ja odigram opet veliku, ono padne osmica, da Bog da crko. Da Bog da crko, ako te lažem. Da, sad ću da stavim flaster na čelo, ko biva da sam pao, možda i budem imao sreće. Flaster stavljam na čelo. Daj sad ovo. Šta ti je bilo? Pao na led. Pao na led. Drži, Janjiš. Od radija dobijem, šutit ćemo.